Đaci osnovne škole Ratko Vukićević pokazali su se na delu. Voda, hrana, sredstva za higijenu, pelene i hrana za bebe. Ovo su prikupili za one koji su u poplavama izgubili skoro sve. Tim ljudima je sada potrebna ta podrška. Naša škola uvek učestvuje u ovakvim humanitarnim akcijama. Mi smo dali svoj doprinos materijalno. Znam kako bih se ja osjećala u toj situaciji da nemam dom, da sam izgubila sve što imam i bilo mi je žao. Ipak ovde nije kraj humanosti ovih đaka. Oni žele da ugoste i osmake iz jedne obrenovačke škole. Tako da ćemo obezbediti i smeštaj i prevoz za decu i znači bit će sasvim bezbedni i da zajedno sa našim osmacima proslave drugarsko veče 4. juna. U pomoć ugroženima pritekli su i zaposleni u školi. Po jedna njihova dnevnica uplaćena je na žiro račun Vlade Srbije. Također će u toku naredne nedelje dobrovoljno dati krv, a pozvaće i roditelje učenika da se pridruže ovoj humanitarnoj akciji.